možeš da snimaš koliko hoćeš. Pa snimam, evo. Redi sad kjera. Redi kjera sad, ajde. Tako snimaj, treba da snimaš. Redi sad kjera ko što je bio napolju, malo. Pa bio je, stoji ovdje pored mene i pored njega. Šta mene briga, ti ima ne smiješ da izvodiš kjera napolje bez police. Jel smiješ? Super, jel te dirao? Krenuo je da laje na mog kjera i? Gdje je krenuo da laje? Šta mene boli? Pujdo si tvog kjera. Jel tebe dirao moj kjer za kog si uzao 80.000? Jel te dirao? Nije te pipno, lažovčino jedna. Nije te pipno, krenuo je da davi tvog kjera. Lažovčino, lažovska. Vole me kurac za tvoj telefon. Okej. Vole me kurac. Ajde, gdje ti je policija? Gdje ti je policija, ajde. Ajde, gdje ti je milicija? Evo sad. Ajde, pozovi, nemam ja vremena se zjebavam s vama. Ajde. Rekao sam ti još jednom te vidim kjera napolju. Davit ću i tebe i njega. Okej. Super, i ovo je snimljeno. Vole me kurac. Ja slušam to. Jasno. Dobro. Sad pretio da će ga zadaviti. Da, ako vidim njegov kjera napolju. To baš nije dobro, znaš. Vole me drugo. Pa šta, i? Pa nisam, ti si neki mangup ovdje koji vlada situacijom, mi smo ovdje nule, jebi ga. Nisam ja nikakav mangup. Lepo sam mu rekao pre 2 leta, uvedi kjera napolje. Svaki put kad prođem kjer ti je napolje. Svaki put kad prođem Stoji pored mene. To ti ne smije, boli me dupe što je pored tebe. Ja kad prolazim s mojim kjerom, možeš budeš unutra. Ne zanima me, moj kjer je na povodcu. Što ti ne nabaviš povod za svog kjera? Pa ne vodi ga. Što ga ne navodiš? Stoji pored mene ispred kuće. Šta me briga? Stoji pored mene ispred kuće. Ja to ne znam. Zakon je da ti svog kjera vežeš kad ga izvedeš ispred... I ti da imaš korpu na... Ma nemoj. Pa da. Ma nemoj. Jel moj kjer tebi prišao? Ma neću da se raspaljam, čovječe. Prolazio si ovdje, niko te nije dirao. Ajde, gdje je ta milicija? Ajde. Ajde. Ajde, lažeš, nisi ni zvao. Ajde. Zvao si. Gdje su? Ajde, ajde. Evo sad će doći. Ajde, čovječe, ajde. Miri se.